Pozdrav svima. Danas pravimo venčić za vrata, ali jesenji venčić za vrata. Kao osnovu, ovo sam koristila i prošle godine, to je neko korenje i grane koje su bile onako sveže, pa je mogle su da se saviju u krug. Vezala sam ih kanapom i znači svake godine samo koristim ponovo. Pošto će ovaj venac moći da mi pokisne, ja sam kupila veštačko cveće i veštačko ovo lišće. To je kao neka lijana, jedno košta 80 dinara kod Kineza. Cveće sam pronašla za 150 dinara, meni se čini. I to je taj buketić od 6 cvetića. Sad, šta još bar nas u Vršcu podsjeća na jesen? Naravno, to je vino, plutani čepovi su tu, kesten, ulice su nam pune kestenova, orah koji sakupljamo, kruška je takođe plod jeseni, znači i ona je tu, i bundeve. Ovu malu bundevicu sam napravila pre, a ovu ćemo sada da napravimo zajedno. Znači sve što nam treba je ova jedna mala loptica, odnosno pompas, kako ga zovu sada, ili ja bi tu rekla coflek. Treba nam, znači, brown konac i bukvalno ga provlačimo kroz sredinu i pravimo one poznate rebarca da nam ova narandžasta loptica zaliči na bundevu. Da bi se malo bolje videlo, proći ćemo još jednom i neću tako jako stegnuti. I to je to. Poravnate končiće i bundevica je skoro spremna. Što je bundevica mala, odmerite koliko vam treba neke te grančice. Naravno, malo vrućeg lipka. I to je to. Spremni smo da napravimo venac.